Dobrodošli nazad u 150 minuta. Verovatno ste čuli proteklih dana seoskim vodovodom u Pranjanima kruže fekalije. Voda iz vodovoda u tom suvoborskom selu u potpunosti je neispravna za piće. Tamo se nalazi naša koleginica Milena Sokić. Milena, koliko je domaćinstava ugroženo? Tako je, Miloše, voda kojom se snabdeva selo Pranjani potpuno je neispravna za piće i ovde je ugroženo negde oko 1000 ljudi. Inače, voda u... Da li vas se čujemo? Inače, Zavod za javno zdravlje je detektovao fekalne bakterije ovde, a ja sam danas i posetila selo Pranjane, meštane ovog sela, pa da predlažem da pogledamo šta smo zabeležili. Brzo se pročula informacija u suvoborskom selu Pranjani da iz njihovih slavina ne teče zdrava pijaća voda. Kupimo ove balone od 5 litara i to nam je za kuvanje, pranje sudova i za piće. Od ove vode operemo neku kofu ovako, operemo obuću i to je to. Drugo nije ni za šta. Rekli su nam da nije zdrava za upotrebu, zato uzimamo sa cisterne za ličnu upotrebu. Stanko Marušić je pokretač akcije daleke 65. godine prošlog veka da bi ovo naselje dobilo vodu za jole osnovne životne potrebe. Ta voda je bila neispravna, stalno sad je to stanje pogoršano, fekalije su išle u kaptaže. Kad bi se rešila ta pitanje vode i kanalizacije, onda ne bi imalo problema za selo. Mnoga domaćinstva su bez zdrave pijaće vode, kao ambulanta i vrtić, a među njima i osnovna škola sa više od 100 učenika. Ja sam već 10 godina direktor i kad god se radite analize, ona nije bila bakteriološki baš ispravna. Sad je to nešto kulminiralo i zahvaljujući javnom komunalnom preduzeću iz Gornjeg Milanovca, mi nekako premošćavamo. Danas smo krenuli ovo drugo polugodište. Oni su nam dotirali vodu za u narednih par dana i da funkcioniše i kuhinja i da funkcionišemo, kažem, u ovim nekim varenim okolnostima na najbolji mogući način. Deca su obaveštena i svi zaposleni da ova voda nije za piće, svugde su obaveštenja da ne smije da koriste. Da voda u Pranjanima nije za upotrebu, detektovao je Zavod za javno zdravlje Čačak i dao dalje preporuke. Prilikom redovne kontrole vode, hrane i briseva u objektu dečijeg vrtića u Pranjanima, preškolske ustanove Sunce iz Gornjeg Milanovca, uočena je neispravnost vode kako organoleptički na licu mesta uvećena mutnoća, tako i laboratorijski je to potvrđeno. Uvećena su i organske materije u uzorku, takođe je konstatovana i mikrobiološka neispravnost. Rezultati su završeni i prosleđeni. Nakon dobijanja informacija, preventivno smo reagovali hitno, u petak smo prosledili i sve vreme smo telefonom kontaktirali i obavestili preškolsku ustanovu Sunce kao i opštinsku upravu Gornje Milanovcu da preko mesne zajednice obezbede higijenski ispravnu vodu putem cisterni i uđu u rešavanje predloženih mera. Miloše, evo nas ponovo uživo iz Pranjana, a moj sagovornik je sada Radovin Veselinović, predsednik mesne zajednice Pranjana, koji će nam nešto detaljnije reći o ovoj temi. Gospodine Veselinoviću, hvala što ste izdvojili vreme za gledaoce. Prva, kažite mi u čemu je problem, kad ste detektovali problem i recite mi kada je izgrađen ovaj seoski vodovod? Hajde da krenemo od izgradnje vodovoda. On je izgrađen 65. godine prošlog veka. Problem je nastao najveći prošle sedmice kada smo dobili informaciju da voda nije za upotrebu ne samo ljudsku, nego ni za životinje, ni za pranje sudova. Došlo je do ulaska fekalija ovde. 30-40 kuća je 65. godine dovelo vodu, međutim, u međuvremenu tu je se prikačilo, da kažem tako, stotinja kuća, 150 u međuvremenu i ogroman problem imamo zbog obdaništa. Mi smo jedan centar ovde suvoborskih sela, Pranjani su centar 10 sela iz okoline. Ovde svakoga dana imate par hiljada ljudi koji ordinira, znači niko ne smije da koristi tu vodu. Vi ovde imate i dom zdravlja i vrtić i školu, kako smo videli u prilogu. Tako je, umeđu vremenu, prethodnih godina, hvala Bogu, sve smo, što kažu ljudi, sredili i put i dom zdravlja i vrtić i aerodrom i sve imamo, a sada mi je ogroman problem voda. Da li se nazire rešenje? Pa rešenja postoji zato što imamo sreće što je Rzavska voda došla na rub samih Pranja, na nekih 5 km od Varošice i nadamo se uz pomoć opštini i uz pomoć države, tako da kažem, da rešimo taj problem koji nam je stvarno neverovatan.
Hvala vam na izdvojenom vremenu za gledaoce Prve televizije. Eto, Miloše, da li se čujemo, vidimo? Milena, hvala na uključenju i na detaljnom izveštaju. Pratit ćemo i dalje kakva je situacija u Pranjenima dok se situacija ne reši povoljno po naše sugrađane.